Brate, hoćemo, a? Ajde. Utopija, podcast, utopija, utopija! Moj naredni gost je muzičar. Radi u pozorištu na Terazijama. Ne možete ga videti, ali i tekako ga možete čuti. Svira trombon. Utopija, podcast! Takođe je deo benda, kao što su Delarno band, Deca loših muzičara, Samostalni referenti i mnogi drugi. Veliko mi je zadovoljstvo što mogu da vam predstavim Mihajla Bogosavljevića. Uživajte! Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, podcast utopija, utopija. Utopija podcast. Mihajlo, dobrodošao, brate. Bolje te naš. E, hvala ti što si izdvojio vreme. Uvijek. I, eto i komšije smo tu blizu. Bukvalno na 300 metara. 300 metara. E, zato sam mi rekao, kao, ako dolaziš peške, znaš kao, ako se sjuriš... Opušteno bi. Ne, nizbrdo, ali treba se vraćati posle uzbrdo. To ćemo u busu. Da. E, ajde onda ovako, kako sam ti naveo. Na početku, šta je za Mihajla utopija? Pa, definitivno nije definicija utopije. Znači, nije idealno društveno uređenje. Mm-hmm. Jer ja sam možda malo specifičan po pitanju gledanja na svet. Kako? I u stvari da utopija, ja mislim da ono, na zemlji ima 7,5 milijardi ljudi i svako ima neku svoju viziju kako bi njemu i trebalo da bude idealno. Dobre. E sad, i onda sam, to sam jako rano skapirao, da je u stvari svako u stvari sebi pravi neki mali, donekle idealan svet. Dobro. I trudiš se da ga napraviš. U jednom momentu ona teorija da ljudi stalno pričaju da kao nikad ne treba biti zadovoljan sobom i da uvek da te to kao vuče da ideš unapred. Mm-hmm. E, ja mislim da je to potpuno greška. Da je to ono nula bodova. Jer moraš u jednom momentu svog života shvatiti kao, e, tu sam gde sam i dobro sam. Aha. Jer kao uvek ćeš biti nezadovoljan sobom. E sad, ta neka lična utopija, ja kažem, mene ispunjava svašta nešto, ono, ne znam, ispunjava me moj posao, koji je, ja mislim da je jako lep. Da, pričat ćemo, da. To. I meni se, ajde, to ćemo onda možda kasnije. Da. To mi ispunjava mi neki svoj hobi, to jest par njih, i... A najviše me u stvari ispunjavaju uspisi moje deci. I to je to. Bravo. To je u stvari moja neka mala utopica. E, ali sad sa druge strane, ono, srpska stara poslovica, kao, ako ti je sve potavan, stavi kamen u cipelu, da te to, žulja. Upravo to, da, mora nešto da bude. Pa da, jer znaš šta, evo, ja sam, počeo sam da, kad sam se ovde doselio, i ono, sad eto ima 8 godina, počeo sam da treniram s tom ekipom, ovde, tu prvo u kraju, bukvalno s terase, sad gde smo popili kafu, razumeš, ono, on je plato betonski, da. Tu igralište, nije ni igralište, ne znam šta je, razumeš. Tu smo igrali, ono, doradili treninge. I ono što je mene fasciniralo kod tih ljudi je što ponedeljak, sreda, petak, brate, treninzi 2 sata. I ti sada si umoran, ali oni rade treninge i sada nema stajanja, nema odustajanja, nema dostaje, nego prosto se radi. I onda sad posle pogledaš onaj kao film, dokumentarac o Jordanu, ne znam, Bullsima, ne znam da si gledao, na primjer, ono. Pa sad vidiš Đokovića, Jokića, razumeš, onda kao gledaš te sportiste, naravno, nije da se poredimo s njima, ali ovo što si rekao, kapiram, ali opet, kao granice se pomeraju. I sada, evo, kad sam pomenuo granicu, sad moram da pohvalim njih, trener moj i još jedan kolega, su trčali do Ostroga za 6 dana. Da, dobro, to su... Pazi, 450 km za 6 dana su trčali, znači nisu hodali. To je po 2 maratona dnevno. Odnosno, to je 11 maratona, otprilike, za... Da. Brate, ja ne znam kako ti objasnim. Prvo, ja nisam sposoban za to. Ja sam svestan da nisam sposoban. Znači, ja pomeram svoje granice. Trčao sam maraton 3 puta. Znači, ja svoje granice pomeram. Ali nisam spreman ili željan ili nešto. Znaš, kao da idem dalje. Kao oni. Oni su prosto u sebi, imaju taj poriv neki. Znaš, imaju taj drill, nešto ih vuče. Ono, kao. Da, ali dobro, to je onako baš ekstremni poduhvat. Ne, dobro, da. Ali, hoću da kažem,
sad to što kažeš, ili ubaci da ti žulja nešto, da bi ti on, ili kao ona priča krava u kući, znaš za to? Ne. Ne znaš za to? Kao pa žali se žena mužu, razumeš, kao kako im je sad kao mala kuća, kako treba da promene kuću sve, i muž kaže, aha, dobro, u redu, i on sutradan dođe i ubaci kravu u kuću da živi sa njima. I krava 7 dana mora da živi s njima, kao ne znam, pala šupa, nije ni bitno, da. Razumeš? I posle 7 dana on izbace kravu. Koliko prostora. Znači, kažem, znaš, sve je stvar gledanja, razumeš? Da. Ali dobro, okej, okay, ima i toga što kažeš. Znaš, kao nekada je nekome potrebno da se slegne, da bi nastavio da, dalje. Da, bude. Ma, ili da malo razmisliš o svojim željama i koliko su one ostvarive, ne, koliko nisu ostvarive, i da razmisliš o svojim potrebama. Da, da, ba, dobro, naravno. Tipo, naravno. Meni se desilo u jednom momentu života da sam skapirao da uopšte mi ne treba neka ogromna količina para. Što je u stvari realno svima. Ono, čak i sad kad pogledam, imam gomilu stvari koje ono, kojih imam duplo više nego što mi treba. Da, da. Da. Evo, pogotovo malo pre smo pomenuli koronu, i sad kao prvih tih 3 dana lockdowna je bilo, svako je sređivo svoj orman. I kao, imam 27 pari farmerki, nosim 3. Tako je. Dobro, ajde onda da krenemo tu tvoju životnu priču. Pazi, mi smo se upoznali, rekli smo malo, pre 30 godina. Pre 30 godina, da. Ti i Laza, naš drugar, odnosno zajednički, da, moji srednje škole, a tvoj pretpostavljam iz osnovne, a? Da, iz osnovne, on je došao, u 7. razredu je došao u moj razred. U razred, da. I da, tako smo se upoznali, ali ovaj, ajde da pričamo, jesi ti, kako je krenula muzika, muzička škola? E pa to je krenulo jako zanimljivo, ovaj, ja nisam bio neki đak u osnovnoj školi. Aha. Ovaj, bio sam ono fin kulturan dečko, ali ocene nisu baš bile vrhunske. Dobro. I, ovaj, i sad taj prelaz iz 4. razreda u 5. su stalno bili problemi, ono, ali problemi samo po pitanju učenja. Da. Ovaj, i onda je u jednom momentu nastavnica muzičkog rekla da ti dođu roditelji na razgovor. Juku, šta sam sada? Što sam uradio iz muzičkog, kao šta je moguće? I ja pošaljem Ćaleta, pošto je on je ovaj, bio blaži kad se vrati. Aha. Od Keve. I, ovaj, i on ode kod nastavnice i ona kaže, bukvalno sa vrata ga, kao ja sam Mihajlo otac, kao, zašto vaše dete ne ide u muzičku školu? I kao, Ćale, kao, a usput mi je otac gitarist. Aha. I kaže, pa ne znam, kao, nikad nije izrazio želju, kao, pitajte ga vi, kao, vidite, kao, e, kao, ili bi ti išao u muzičku školu? I ja kao, pa bi. Ga, šta bi svirao? Saksofon. Ja sam želeo da sviram saksofon. Je zbog Simpsonovi? Nije. Ma ne, tad nisu ni postojali Simpsonovi. Ne, kad, da, kad pa su da, u osmom tad je bio prvi, drugi, treći kanal. Da, ono. Da. Da, u 4., 5. jeste. Da. Oni su tako u 8. su počeli na, ono, na pa, trećem da. Kanalu da puštaju i... Dobro. I, ovaj, i ništa. Ćale me odvede u muzičku školu, naravno mi smo tad i zakasnili na prijemni i sve. I kao, ako je dete talentovano, primit ćemo ga. Ja tu otpevao neku pesmicu, kao, sve super, kao, lepo ja to, ovaj, lepo ja to čujem i pevam. I kao, šta bi želeo da sviraš? Ja kao, saksofon, tad nije bilo u muzičkoj školi u Zemunu. Mm. I ostalo je mesta na, bilo je trombon, horno i oboa. Aha. A si znao razliku? I otac, nisam imao pojma, nisam znao kako izgleda. Da. I Ćale mi kaže, uzmi trombon, to ti je cool. Da, ti je cool. I tako ja postanem trombonista, ono, u život. Vrh priča. To je ono, to su ono, baš početci to, muzička škola. Da. To. A uporedo s tim, pošto mi otac bio gitarista i uvek su bile neke gitare po kući. Ali čekaj, je li Ćale gitarista, muzičar gitarista ili je hobi sebi? Ono ne, kao? on je ovaj samouki gitarista, međutim, on je isto odrastao, otprilike mi smo deca koji su rasla 90-ih, a on je rastao 70-ih kad ti instrumenti čak nisu bili uopšte toliko dostupni kao sada. Da. I on je, na primjer, svoju prvu gitaru sebi napravio kad je imao 17 godina. Zezar. Ne znajući ništa o tome. On je napravio svoj instrument. To je posle njega ovaj, dovelo do toga, on je sad u penziji, to jest ne radi više, ali zadnje 2 godine, ali on je došao do toga da... Pravi i dalje? Ne pravi dalje. Aha. Ima i neki problema sa okom, pa to nije, ovaj, to se nije... Mislim, stari čovjek. Razumem. Normalno, ali, ovaj, ali do pre 2 godine je pravio vrhunski instrument. Znači, ono... To je bio njegov životni poziv.
I ceo život je radio to? Ceo život, da, da. Sjajno, ceo život je... Ono što voliš, videlje i da, sve. Ali samo gitare radio ili... Samo gitare i to samo klasične gitare. Ali je prodavao i ono u inostranstvu? Sve. I Samouk? Pa nije. Ne, kasnije, kasnije je otišao, kako se on zove, jedan čuveni graditelj, otprilike iz tih 60-ih, 70-ih, Mio Bočka i ljudi koji se bave gitarama. Evo, on je nešto bio kratko kod njega, aha, na... kao šegrt. Kao šegrt, otprilike. Da. Ali to je kratko trajalo, ali bukvalno je to posao, to je posao koji se ono uči 40 godina. I onda da bi došao do tog nekog, do tog nekog nivoa na kom je bio on pred kraj svoje karijere ili posle, ili kako, kako bi to nazvao. Sensei. Da, da, bukvalno, on je, ono, Hattori Hanzo. Da, brate. U tom se. Pa sjajno, vidiš, nisam znao to. A reci mi, ali dobro, da li si ti, da li si ljubav prema muzici stekao preko njega, je li on slušao neku muziku, ono, pa si ti upoznao ili ne? I ne toliko, i ne toliko. Mislim da sam to više uradio sam. Sa društvom, pretpostavljam, preko ekipe neke... Jer sa Lazom, jesi... Da, sa Lazom... Jeste bili bendu? Jeste imali taj heavy metal, ono kao? Kako ne, mi smo ono to krenuli od nekog sedmog, osmog razreda i to je trajalo do neke druge, treće godine srednje. Da, kako se zvao bend? Atanazija se zvao taj bend. Bravo, da, skroz sam da... Ali da, Lazom... I usput, i postoje neki snimci, ono, naši iz tog perioda, koji su... Za taj uzrast mi smo bili odlični. Bukvalno, ono, ja kao, i dalje to, to nije zvučalo kao klinački bend. Da, mi smo bili baš ozbiljni u tim nama. I to se jednom desilo, mi smo od tog gitariste Neše, njegova mama i tetka su imale neku vikendicu na Avali. I sad, nažalost, to opet pominjemo 90. kad nije bilo para da se ide na more i ništa, i mi se kao bend spakujemo... I odemo u tu vikinicu, na, ja mislim da je jedno 15. dana. I mi smo tamo imali probe, koje su trajale, na primjer, 10 sati dne. Komšiloko. nema komšiloko, nema nikog. Šuma. Pa, šuma. Ali, ali bend koji svira 15 dana za redom po 10 sati dnevno, i usput mi tu imamo 15 pesama da uvežbamo. Kad smo došli u Beogradu, potpuno ono, svaku dlaku je bilo i mi smo se vratili. Onda su bili te ono, neki festivali, pa takmičenja bendova, pa mi prašimo, ono, ubijamo. Čekaj, šta se dogodilo? Pa jednostavno smo otišli na neke druge strane. Mm-hmm. Samo je bend, da. Da, da, jednostavno se samo ugasio. Ali mislim i dan danas... Da, ne da. Družimo se toliko između sebe, ali dan danas kad se vidimo, ono... Dobro, ali to su lepe stvari. Prelep, mislim, prelep. Da. Jedan divan deo života i jako lepo životno iskustvo i ostatak nekih prijatelja. Ali pazi, ti sa toliko godina da imaš tako ozbiljan pristup probama i svemu, razumeš, da to je isto pokazatelj koliko si spreman za tu vrstu i poziva što se vidi danas. Ali ajde da vidimo, malo smo to bili preskočili. I onda si upisao trombon, znači? Da, i onda sam upisao trombon i sad nisam ja nešto bio zagrejan za to. Dobro. A gde si išao, u koju muzičku? U Kosta Manojlovića u Zemun. A, u Zemun, aha. I nisam ja bio nešto preterano zagrejan za to, i u te prve 2-3 godine sam imao profesora koji je onako bio malo i nervozan, i ljut, i drao se, i sve, nije to meni baš nešto prijelo, ali sam to nekako shvatio kao neku obavezu, da. I, to je, da. To, i to je išlo tako. I onda, na primjer, u četvrtom, tad je trombon bio... 4 godine niže muzička škola i u četvrtoj godini niže mi dolazi ono profesor Igor Ilić. A kad mu budem poslao link da. Koji u stvari za koga ja nekako on za mene važi za čoveka koji je mene naučio da svira. I onako jako on je u tom momentu tek završio fakultet. I bukvalno, nova energija, bad, bukvalno želja, imaš da, profesor koji ima 23-4 godine, ono, potpuno isto savrš. Razmišljate, ono, od prilike, da. Pogotovo kad sam ja došao u srednju školu, tu smo već bili slični. Da. Dešavalo nam se, na primjer, bili su nam, subotom smo imali časove i obojica dođemo iz grada. Da, pa da, iste svirke. Subotom ujutru, pa da. I kasnije smo postali i prijatelji, i kolege, i... Onako, to je jedno od bitnijih glava u mom životu. Da. A čekaj, on znači došao je, ali pazi, 4 godine si rekao da je trajao trombon, a on je došao... U četvrtom niže. U četvrtom niže. I bio mi do četvrtog srednje.
A, ti si nastavio isto u Kosti. Da, ja sam nastavio u Kosti. Nastavio si srednju, da. Tamo isto. E, ti nije padalo na pamet da juriš saks posle? Nije, prosto ne, si... Ne, ne. Ali je bio saks u višoj? Ne. Saksofon je tek negde oko 2000 se to pojavilo kao uopšte predmet u muzičkim školama. Do tada ga nije bio. Znači, furo si trombon. Bo da. A reci mi, jesi... Pazi, nisi svirao trombon u Atanaziji? Ne, tu sam svirao gitaru. Gitar, da. To. A jel ti gitara, jesi to preko Ćaleta naučio, ili si to učio paralelno za sebe? Paralelno, to sam bukvalno učio sam. Znači, čak Ćale mi je pokazao samo te neke osnove male, da. A posle sam, mislim, on nije razumeo heavy metal uopšte. Iako je ono kao kad je bio klinac slušao Black Sabbath, ali on je više ono Beatles-i lik. Da. A već kad sam ja počeo ozbiljno da slušam muziku, tu su se već pojavile ono i Pantere i Sodom i sve. Kao, i oni generalno nisu razumeli tu muziku, što je normalno da roditelji ne razumeju muziku kao i mi svoje dece. Ne, i to je meni potpuno savršeno. Da. To tako treba da bude. Dobro. I ništa, to, taj Neša gitarista Laza, pomenuti već, mi smo to radili, to je nama bilo ono, bukvalno, to nije bio hobi, to je bila pasija. Da. Pogotovo Neša koji je Neša Bojković, verovatno ga, ono, muzička ekipa zna. Aha. Trenutno svira u ovom Queen Tribute, što sad, bukvalno po svetu, ono... Praše, da. Da. Ali on je bukvalno bio lik koji ovako otvori oči, stavi dva prsta u čašu vode, opere krmelji, uzme gitaru i tako. Da. Šta ide posle? Kad si završio srednju ili ono, jeli si akademiju upisao? Da, upisao sam akademiju. Isto trombon? Isto trombon. I kako to izgleda? Koje su to razlike u pristupima? Ajde na računom nižu, znaš kao, ali... Pa, ogromna je razlika. Ogromna je razlika. Prvo što, kad upišeš akademiju, tebe više niko ne tera da vežbaš. Znači, ti samo usavršavaš znanje. Ne, ti moraš to da radiš, ali profesor uopšte ne interesuje da te tera da vežbaš. Da. To je sad već na tebi. Da, pa i prosto čovek si, ne može niko ništa da te natera ako ti ne želiš. Ne, nego, pa da, ali ono, to je, i dok je srednja škola kao, uvijek ti dobijaš neku gurku, ajde ovo, ajde malo pojačaj ovo. To na akademiji ne postoji. Mislim, to je, ti dobijaš program, zna se kako treba da napreduješ, a da li ćeš ti to da uradiš? To je samo do tebe. Da. I ja sam imao sreću, stvarno, profesor na Beogradskoj akademiji je odličan. Ali ja čak mislim da sam ja tek ozbiljno prosvirao na trećoj godini fakulteta. Stvarno? Da, što je, čak i mislim, i dobra stvar. Nisi izgoreo. Pa da, nisam izgoreo kao klinac. To. Jer interesovale su me još i neke druge stvari, sem muzike. Nisam samo živeo za muziku u tom periodu života. Da. E, aj sad onda ćemo da skočimo na taj, jer kad smo se upoznali, ja sam u stvari tebe upoznao pre Atanazije i svega to kao ekipu sa veslanja. Da. Jer ja ne spadam u tu grupu, mi smo više pikali basket, razumeš sve, mada vi ste ovde na rekama, nekako veslanje da. Normalno, razumeš, ja kao samo u Kaluđerici živeo, nemamo ništa tamo blizu, ili bar društvo nije bilo takvo. I ja kažem, meni je žao što veslanje nisam trenirao, zato što mislim da je stvarno savršen sport, ono kao, mislim, dobar sport, non stop si na polju, na vodi i sve. Da, nema taj moment prašine, ali sa druge strane je pretežak. Pa sigurno, znaš kao, ali dobro, ali kako se, kad si ušao u to, jer... Meni je otac bio veslač. To. I nekako ja sam odrastao u to. Mene su roditelji dobili jako mladi. Sad 20-ta godina. I moj otac je u to vreme, bukvalno do moje neke 7-8 godine, bio aktivan veslač. Aha. Takmičio se sve kao... A, bio je... Bio je ozbiljan takmičar, da. I nekako je otprilike... Nije se ni dovodilo u pitanje. Ma ne, on ide na pripreme sa klubom na Zlatibor, a mama i ja idemo u apartman pored. Ono. Super. Ili da. Sobu, ili šta god. Jasno. Tako da, ja sam nekako odrastao sa tim veslačim. Da. I prirodno, se pelcem, i prirodno da. Je bilo da, da krenem da se bavim tim. Prvo sam počeo u Zvezdi, na Adi. Međutim, tamo sam nešto jako kratko bio, ono, možda 3-4 meseca, i prebacim se u Galeb u Zemunu.
I tu sam do kraja te veslačke karijere ostao. I stvarno, odande vučem jako, jako lepe uspomene, jako neka velika prijateljstva. I možda, možda najbolju stvar koju sam naučio u životu od sporta je da sam naučio da gubim. To mi je... Po stvari jeste, to je da, najvažnija stvar. Naučio sam da gubim. Jer ja sam protiv istih ekipa ono i gubio trke i pobeđivao ih kroz dve nedelje. Da, da. Dakle, šta si veslao? Četverac sa Kormilarom, dvojac bez Kormilara i osmerac. Aha, ali znači četverac sa Kormilarom je bila moja osnovna disciplina. I kako je uopšte taj početak i to sve? Jer, na primjer, mi kad trčimo nekad Adu, onda često vidimo kako ovi treneri šalju kao ajmo jedan krug veslače. Idemo kao jedan krug pace, taj kad tako pričao sam s nekim momcima, znaš, kao dobijemo pace, moramo 4,5 ili moramo 5,5 i onda, znaš, kao, i to je zagrevanje. Da, bukvalno, krugokade je zagrevanje pred ozbiljan trening. To. Kako, je li bilo naporno, to kažeš? Kako ne, ali sa druge strane mi smo živeli za to. Znači, mi smo imali trening, na primjer, u 5:30 ujutru, pošto smo bili različite smene u školi, i kao imali smo trening u 5:30 ujutru, do 15:00, onda trčiš u školu, ja usput posle toga odem u muzičku školu, i onda opet uveče, ono, oko 6-7 opet odem na još jedan trening. Brate. I tako svaki radni dan. A, na primjer, subotom i nedeljom smo trenirali po ceo dan. Znači, odradimo trening od 3-4 sata na vodi, pa onda izvadimo čamac, pa ga štelujemo, pa ga peremo, pa ga onda vratimo, jedemo tamo, pošto je u sklopu veslačkog kluba je bila neka kafana. Gde je, mislim, ta kafana je i dan danas tamo. S tim što je, i tamo smo imali klopu, i onda odemo, jedemo, malo se odmorimo i opet na vodi. Komunica, brate, baš je ono. Da, da. Ali dobro, to vas je ispasilo 90-ih, ono, generalno, mislim, kao jer si imao svoj svet u tom treningu. Pa pozitivno. Dobro, mi smo u 90-ih bili klinci, nas, ono... Pa... Nismo ih osetili kao možda starije generacije. Da, ne mislim da ih osetiš, nego govorim, sad sam ja, neću da skrenem puno s teme, ali mislio sam u pozitivnom, zato što dosta ljudi je, nije imalo tu bazu koja ih drži u zdravom razumu. Kapiraš, kao sport te drži da naučiš, da, znaš, da slušaš ili trenera ili kolektiv ili sve, ili onda ćeš razglajzneš, da odeš u kriminal ili nešto. Mi nismo čak imali vremena ni da razmišljamo. To ti kažem. Ja, vreme kad bismo mi trebali da razmišljamo, smo to toliko bili umorni da to bilo. zato da, da, to. Da. Ali mi smo to volili i nama je to stvarno bilo ono... Da. I kažem ti, eto, bavili smo se nekim lepim stvarima, kao muzika i sport. Da, da. A do koje godine si veslao? Do nekog trećeg, možda početak četvrtog srednje. Ali čekaj, ti si mlađi što se toga tiče. Ti si srednju upisao praktično u 8. razredu osnovne? Ili si čekao... Ne, redovno? Redovno, regularno sam završio 8. razred i nižu muzičku školu i upisao... Aha, obnovio si ono, a da ti si kasnije upisao. Ništa. Ja sam upisao u 5. razredu. E, to u 5. Četiri, jeste, okej, da, gledam. Sve je kako treba, ono. E, pa da. Jel te nije vuklo, posebno zbog vremena u kom smo živjeli, da veslanje, da odeš negde, da stipendija u inostranstvu, posebno znam da je veslanje bilo vrlo traženo. Gomila mojih poznanika i protivnika u tom momentu su otišli za Ameriku i tamo ono napravili fenomenalni uspeh. Da. Jel si imao ponude? Nisi želeo? Ali ja nisam, ja sam bukvalno tad kad je to trebalo da se odlučuje, ja sam rešio da ću da se bavim muzikom. A već je došlo do tog stadijuma da je nemoguće bilo da treniram toliko i da se, i da vežbam koliko mi treba da bi upisao fakultet i kasnije. Da. Sad ne znam da sam te skrenuo malo pre s teme. Rekao si, naučio si da gubiš na veslanju. Da. Jel bi mogao još malo to da objasniš bolje? Mislim, prekinuo bukvalno, sam... Sad, normalan život ti zade udarce, ne možeš ti, ne živimo pod staklenim zvonom. Svašta se nešto dešava u životu i bukvalno stvari zbog koje ti se dese, zbog koje bi neki ljudi ono možda pali u depresiju, ono tebe
kao, već si imaš kontinuitet doživljavanja nekih poraza. Da, da, da. I znaš tačno kako da se izvadiš iz njega. U stvari da ga prihvatiš ljudski. Da ga prihvatiš, ne, da. Tako je. I da nastaviš dalje, da promeniš, čak da promeniš i sebe, ono, tako je. Što je sasvim u redu. Da. Kako je izgledao taj moment kada si prestao da veslaš? Jel je to naglo bilo? Pa naglo, samo kao... Da, da, ja ne mogu više. Ne mogu više ta dva odjednom i aha, to je to. Je se stvorilo višak vremena odjednom ili nešto? Ili... Ne, samo sam duže spavao. Možda za trening u 5:30 se ustaje u 4:30. I ono kao shvatio sam ujutru. Nisam rani. Budiš se u 7, ono, naspavan. Napasim u 7, da, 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 da. Ovaj, da li su, ajde opet da se vratimo to muzici, da li je priprema za akademiju posebna bila? Ili si jednostavno te vuklo, kako srednja škola ide, imaš... Bukvalno, da, da, bukvalno te samo vuče. Dobiješ program koji treba da se spremi za prijemni ispit i onda samo u jednom momentu počinješ da vežbaš 4-5 sati dnevno i to. Mhm. I to je to. Samo tako jednostavno zvuči i to je to. A da, pa... ovaj, ono, zato... podrazumeva se da imaš neki talenat i onda da, samo dodaš radi i to je to. Da. Koliko vas je bilo na klasi? Na dvojice. Samo vas dvojice? Da. Jel se i on i taj drugi bavi isto? Da, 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 on svira u orkestru Radio Beograd. Aha, aha. Simfonijskom orkestru. Da, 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 da. Jel je, kako jeste se dopunjavali, jeste vežbali zajedno ili niste se ni viđali? Bili... Ne, viđali smo se skoro svaki dan, pošto smo i na trombon i na sve ostale... Išli zajedno? Ma do. Znači nije bilo ništa konkurentski i sve je bilo... Ne. Nas ima toliko malo da niko nikom nije konkurencija. Da, potreba bukvalno, je... Potreba je veća nego potraža. Da. U stvari... Razumemo se. Da, da. Da, čak i ako je lapsus, da nije ni važno. Ali hoću da kažem... da li, pošto muzika kao umetnost, ono što smo, kad smo skoro pričali u pozorišnoj atrazijama, izvini, tako si lepo rekao, ono kao, ja volim posao i uspevam, hvala Bogu, i da živim od svog posla, razumeš? Ono? Da. A to da se poveže s muzikom nije toliko često. Govorimo o umetnosti uopšte, evo, čak govorim i o mom pozivu, razumeš, generalno o slikarstvu, o bilo kom umetničkom segmentu, jesi li imao te faze razmišljanja kao kako će ovo da funkcioniše u budućnosti i tako dalje, da li će to biti isplativo, da, ili to? Nisi uopšte razmišljao o tome, znači samo si pustio. Da, da, ali moram priznati da sam u karijeri, mojoj muzičkoj karijeri, čak se može reći imao više sreće nego pameti. Okay. I to je isto jako bitna stvar. Bukvalno meni se posrećilo da na prvoj godini fakulteta uđem u pozorište na Terazijama, gde sam i dan danas. Falio im je trombonista? Da, bukvalno im je falio trombonista. I čuo si? Ili te je neko preporučio? Ne, ja sam u tom momentu svirao u Beogradskom duvačkom orkestru. Dobro. To je moj prvi posao sa kojim sam uzao nekakve pare svirajući trombon. Dobro. I u tom orkestru je svirao Matijaca Ljuba, džezeri ovog grada će znati ko je on, ja sam kao klijent imao auto. Da. Imao sam neki krš od Forda, ali sam ga mnogo volao. Da, da. I čeka Ljuba meni kaže, jesi kolima tu? Mi bili na probi u Zemunu u vatrogasnom domu. Kaže, jesi kolima tu? Preko jesu. Kaže, ajde javi roditeljima da ćeš kasnije doći kući, našao sam ti neki posao. Tako da ja mislim da sam ja u stvari dobio taj posao zato što sam bio u kolima na toj probi. A dobro, znamo, verovatno nije tako, ali dobro. Verovatno nije tako, ali... A lepše zvuči priča. Zahvaljujući Fordu, da, ja sam... Da, Fordu Cortini, 76. godine. Tako je. I Čiko Ljuba mene odvede u pozorište na Terazijama. E, čekaj, to je tad bilo na Vuku. To je tad bilo kod Vuka, da. I bile je predstava Briljantin. Koja nije nešto zahtevna svirački. Mm-hmm. Otprilike tu muziku smo svi negde čuli. Da, što film. Imamo je, da, što da, iz da. Filma, pošto se to i na radiju i dan danas. Da. I nekako se to bilo ušima i prosto je bilo, nije bilo komplikovano svirački. I ja tu uđem, bukvalno sa lista čitam, klinac od 19 godina. Da, da, da.
Sad kad vratim film, ono, i kad gledam ovu sad decu, ono, koji imaju 19 godina, kao kako sam ja bio mali, ono, tad. Međutim, ja odsviram skroz pristojno to prijatelj. A čekaj, ti si tu upao samo da zameniš nekoga? Ne, nego niko nije, nisu imali trombonistu, pošto u toj predstavi ima dva trombona. Dobro. Čiko Ljuba je svirao prvi, a ja sam došao tu zato što niko drugi nije bio, nije mogao. Razumem, da. Tu su uglavnom radili ljudi koji sviraju u drugim, zaposleni su u drugim orkestrima, pa kao tu rade honorarno, međutim, taj dan verovatno su bili zauzeti na svojim poslovima. I zato kažem da sam imao više sreće. Da, mestili se kockice, da, I ništa, ja to odsviram sasvim pristojno. Sad kad vratim, sasvim pristojno to odsviram. I Vojkan Borisavljević, tadašnji šef dirigent, kao jao, dođe da se upozna, lepo ti to, kao, jel bi ti hteo kod nas da radiš, tada iš uvijek honorarno. I oko, da, meni se tamo svidelo. Usput je... Tamo kad sam došao, bukvalno ovako sa vrata, pošto je ta rupa kod Vuka gde smo bili privremeno, ja mislim da je privremeno to trajalo 20 godina. Da, znam, ja sam. Ali taj ulazak u orkestarsku rupu, ovako, ja dolazim, kažem ti, klinac od 19 godina, i ovako nalećem, a bubnjeve svira Marko Nafta iz EKV-a. Ja ga vidim ovako kao... kao svirao sam sa Naftom, ono. Da. To je baš bilo onako, ja sam u to vreme slušao i voleo EKV, mislim, volim ga i dan danas. Da. I kao to je bilo... Čuda. I odsviram tu predstavu, tu prvu. Sledeća predstava, Neki to vole vrući. E, tu je deonica trombona onako ozbiljno zahtjeva. Čak zahtevna za ljude koji su završili fakultet. Ja dolazim. Sad kao, ja sam pročitao te note, ja sam dobio te note ranije, molim te, da se spremi. Da. Ja sam stvarno to, čitao sam, ali nemam muziku u ušima, ne znam, ja nisam ja toliko, nisam uopšte iskusan. Ne da nisam iskusan, nego iskustvo je nula. I, i dolazim na tu predstavu. Ja sam kao to nešto spremio. Svaka druga numera je bila... Bukvalno ono što god da odsviram, ja kvarim. A to se non stop svira. I Čika Ljuba u jednom momentu svira ovako, ja spustio trombon. Bukvalno samo šta god da odsviram, kvarim. Međutim, tu ima još 27 ljudi koji sviraju, tako da ne čuje se to toliko. Da fali taj jedan glas. Da. Odnosno, publika ne čuje toliko. Publika ne čuje to uopšte. To je, Tako treba, što bi... Da. A Vojkan? Ne, tad je ta Vesna Šovci je dirigovala tada. Mislim, dirigo i dan danas tu istu predstavu. Aha. Evo, sviram je već 27 godina. Dobro. Promenila se ona ekipa glumaca, ali mi smo ostali isti. Ali, i ona je bila, mislim da je shvatila da je to za... Stvarno iskustvo, mislim. Ne, ne stvar iskustva, nego da je to za moj period, sviranje bilo preteško. Ali nekako si i to jako brzo... Sredilo. Da. Doveo si da. A na primjer, Čika Ljuba svira ovako pored mene. Ja sad gledam u note i pokušavam da se nađem gde sam. Aha. Ne mogu uopšte da po njegovom sviranju, ne mogu uopšte da skapiram gde smo mi. Potpuno sam izgubljen, ne znam. Ne znam, kad bi ti čitao tekst, a kolega kao, gde si, brate? To. Tabula rasa kod glumaca, znaš, kao samo zaboraviš. I Čika Ljuba ima tri takta pauze koje su dve četvrtine. Znači, njegova pauza traja ovako, 1, 2, 2, 2, 3, 2. To je njegova pauza. I on za vreme te pauze... Okreći tebi. Ovako, vizne prst, okrene mi note i kaže tu si. I nastavi da svira. Da, brate, kakav majstare. Da. E, onda je... Tu kreće neka druga faza mog muzičkog odrastanja. Pa dobro, bačen si u vatru, brate. Bačen sam u vatru pored čoveka. Taj Ljubomir Matijac, on je jedan od ljudi koji je doneo džez u Beograd. Bukvalno. On je sad čovek od... 80-a godina, ako ne i više. A tad je imao 55-60. I onako, što džezeri kažu, bo ono prekaljani mačar. Ne. Znači, ta je ono nestvarno dobar svirač. Nestvarno dobar svirač, koji je nekako mene uhvatio kao svoje ono sina, posinka, unuče, šta god. I on je mene posle ubacio i u njegov bend. I onako, baš smo jedan lep period proveli zajedno, svirajući zajedno, ali to je, ja sam tu bio, pogotovo u tom početku, ja sam bio, on je bio majstor, ja sam bio šegrt.
Kalfa. Kalfa. Da, neko ko uči zanat. To. I stvarno, on kad svira ti odvojiš uvo, pa ti nešto uđe, ali bukvalno ono, samo prati njega i bit će sve u redu. I... Međutim, dobro. To je opet bila stara škola. Mm-hmm. Znači, ako je neko preteško mesto, Čiko Ljuba kaže, mali iskuliraj, i on samo malo doda gazda, kao se to čuje kao da su dva. Zezar. Ali ako se zezneš na nekom glupom mestu, dobiješ dandaru, ali ono, ozbiljnu dandaru. On još uspeti ima čovjek ruke ko lopate, ogroman je. On ima, na primjer, možda je malo više od mene. Znači ima 195, ima jedno 130 kg. Da. Onako, baš ogroman čovjek. I kad te pukne, ono, nije ti dobro. Međutim, od tada ja se nikad nisam dva put zezno na isto mesto. Znači, ono, zapišeš kao, otviraš geo mesto giz, dobiješ dandaru, pa upišeš malo povisilicu iznad noce. A to tako su da, bila dobra vremena. Da, ko? Pa da, ne zaboraviš nikada ono... Nikad ne zaboraviš. U stvari, trudiš se da se ne ponovi to. Da. Da. Jer nije prijatno. Da. E, ali da to ne zaboravim. Što kažeš, stara škola, prekaljenje. A kako je to u muzici kada slušaš? Da li to može da se opiše, da se objasni? Pazi, što kaže, neko je skoro rekao, deca danas dolaze... sa neverovatnim tehničkim mogućnostima u smislu sviranja instrumenata, ali zato emotivno ne mogu da isprate. Prazni su. Zbog YouTube-a, zbog ne znam koje čega. Kako je u tom periodu, eto ti, kada si, kažeš kad ga slušaš, bacaš uvo ili nešto? Znaš, ja gledam Peru Kralja, kad sam imao sam priliku, znaš, kao gledam Peru Kralja, gledam Pecu Eidusa, gledam, razumeš, Boju Brajović. To je tačno to. Da, ali opet je... Ok, to je mehanizam koji ja znam, pa znam šta gledam, pa znaš, pretpostavljam kako su pravili nešto, ono sve. Je li tako isto i ti prolaziš to? Da, znaš, kao, da li možeš to da objasniš kad, eto, meni, amateru, laiku, ne amateru, laiku? Pa ne, nego ne, jednostavno, to što on svira, tebi ulazi u uši i trudiš se da ga pratiš. Dobro. Znači, bukvalno to je, ja sam se trudio njega da pratim. E sad, to je potpuno drugo od ne znam, ovo što me ti sad pitaš, to je stvar tehničke prirode. To je bukvalno kako on vodi frazu, koje on tonove u taktu naglašava. Mm-hmm. To je bukvalno, to se sluša od njega. Zato što je kao govor, je li tako? Tako mi liči. Bukvalno. Znači, koju reč podvučeš, koju reč pojačaš da bi imao smisao, je li tako? Bukvalno, kao, to je to u glumi. Da. Kako glumac... Formira rečenicu i tako, smisao koji hoće da iskaže kroz rečenicu. Da, tako mi tako formiramo frazu muzičku, od 8, takto, 16, 24, ako je pravilno. Ali, to je to. To, zato što kažem, nikad nisam imao priliku ni sa kim ni da pričam o tome. Pazi, ne mogu da kažem da sam sad ja pretjerano o tome razmišljao, ali kada razgovaram s nekim iz te neke struke, razumeš, ili nešto, iz njegove struke, jer to je realno struka, razumeš? Kako ne? Mi kad smo studirali glumu, nama je Tikarsić kad nas je uzeo, on je rekao, vi ste mravi. Znači, vi ste samo, isto je govorio Šegrti, odnosno, vi ste majstori, to je zanat, gluma je zanat. Znači, ti... Ne, vidi. Ja se ne bi složio, ali... Ne. Ti moraš da naučiš osnove da bi mogao da pređeš apsolutno, u sledeći nivo. Apsolutno. Znači, možeš ti da budeš talentovan i ti ćeš doći do nečega, ali ako ne možeš, ako ne znaš zanat, ti ne možeš da ideš dalje, ne možeš da osetiš dalje, ne možeš, znaš, Zoki Radmilović je briljirao zato što je znao zanat, zato što je znao kako da se vrati. Znači, pa isto kao, pretpostavljam, pominješ džez više puta, to je ono, kao, ti kad to pominjao, gluma je kao džez, gde u nekom momentu jedan instrument istupi, a drugi ga puste, razumeš, da, u tišini. E, tako i ovo. Naš... Ne mora samo džez, to je ne, okay, sve vrste muzike tako su je, tako. Tako je, onda se, ipak je to kolektiv, svi radimo za istu stvar, razumeš. Ono. Dobro, i onda si to savladao si, znači... Ne, još uvek učim. ne mislim da si završio učenje, da, nego, hoću kažem, taj moment, šta se dalje dogodilo, kako je prešlo dalje u sledeću predstavu neku u pozorištu na Terazijama? Posle to je išlo samo od sebe. Mm-hmm. Znači, ja sam onda već uleteo... A čekaj, koja godina si? Druga, treća? Ne, bio sam prva godina. Godina. Ne, posle je to trajalo, da. Da, da. Onda je u jednom momentu Čika Ljuba otišao. Mm-hmm.
Pa je došao moj profesor iz srednje škole, Igor. A... A u to vreme sam ja i honorno radio u jazz orkestru RTS-a. Aha. I to je opet jedno ono... iskustvo. Jedno lepo iskustvo, prelepo. Ovaj, mislim, svirati sa tim ljudima. Taj orkestar je ono... bukvalno ono... satkan od fantastičnih muzičara. Tu... A, ne znam. To je to. Za tu vrstu muzike, to je to. Da. I onda je... došao Igor Ilić, onda je došao još jedan moj dragi kolega, Bodin Draškoci. Mm-hmm. I onda je tu krenulo, sad sam ja već tu bio neko ko je... stariji. Stariji po stažu, stariji po stažu u pozorištu. Da. I isto, jako, mislim, njih dvojica su ono, fantastični svirači. Mm-hmm. Ali tu sam se i ja već malo išlifovao, pa sam mogao da impariram. Mm-hmm. U tome, u Big Bandu nisam. Ali u pozorištu jesam. Jer pozorište, sviranje u pozorištu je mnogo kompleksna stvar. Mm-hmm. Jer ti moraš da čak ono, 50% glumaca nema završeno muzičko obrazovanje. Da. I kad se nešto desi, čak i neka mala, nije to greška, nego da neko povuče u tempo, da to užasno mora da se prati. Mm-hmm, da. Mora da se prati i dirigent tokom i da čuješ scenu i da. Svašta nešto, a dirigent tek koji prati ono sve vas, da, prati da. Sve njih koji pevaju, sve vas koji svirate, nas koji sviramo, hor i balet. Jako je bitno zbog tempa. Da. Znači ne možeš da da mu daš, tempo da balet ne može gore, a opet sa druge strane ne možeš mnogo spore, on ne može u vazduhu da ostane zauvek kad skoči. Tako da eto, to je da, pozorište da. Jedna, mislim, nas ima 150. Ne, ljudi to ne mogu da shvate. Znači, publika uzima to zdravo za gotovo. I treba da uzme zdravo za gotovo. A ne, okay. Ne, okay. Oni ne treba da znaju naš proces i kako smo mi došli od toga. Oni su došli tu da se zabavi, da se lepo provedu i mi ćemo im to dati. Znam, ali... hvala Bogu, da. Ali opet, kapiraš, to je zanimljivo kao doživljaj publike gledajući predstavu. Da. Ali svakako nije zanimljivo kao u ovom razgovoru kroz šta prolaziš kada se sprema predstava, kada se... Jel imaš neko... Da li imaš neki naslov koji vam je ono kao bio... Ili neki reditelj ili nešto što vas je... Što ti je ostavilo onako sećanje... Nebitno da li je teško ili lako ili nije važno, ali da je ostavilo utisak na tebe, ono. Gomila. Pa evo, na primjer, poslednje čega se sećam što ima takvu neku konotaciju je... Predstava producenti. Aha. Za predstavu producenti je Ivan Ilić, koji je bio dirigent Big Benda, a sada je profesor trombona na Jazz Akademiji u Beogradu. Uh-huh. Inače, moj isto drugar, prijatelj, kolega. On je pisao aranžmane za to. Uh-huh. A mi smo u stvari jako dobri drugari. I napisao je nam, napiše nam aranžman za trombon koji je bukvalno kao i diplomski ispit na fakultetu. Tu mora da se vežba da ti oči ispadne. I sad ja ga vidim ispred Radio Beograda, on izlazio sa probe, ja pretrčim ulicu i uhvatim ga za vrat. Koji ti je moj, brate? Ne. I on sad, i on kaže, šta sereš, može da se odsvira. Pa rekao, može da se odsvira, koga da pošaljem na zamenu, kad se razborim, treba 15 proba da mu držim, jesi ti normalan? Da. Kaže, hoćeš ti da me menjaš? Kaže, pa nemoj ga to da odsvira. Pa šta pišeš? Da mi je važno, samo da može na papiru, a? Ma ne, ono... Ja promenio? Nije promenio, to je ostalo tako. Evo i dan danas, posto koliko ta predstava ide, jedno 7-8 godina, i dalje je to izazovno. Da, pa dobro, posebno ako ne igrate često. I u tehničkom smislu, i u kondicionom smislu, to se duo non stop. Da, brat. Sad to je koliko bi sad normalan čovjek uzeo i duo 2,5 sata dušeke na plaži. Bobine, to je otprilike toliko ima. Pa dupao bi posle 5 minuta, pa to. Svesti je. Brate, mili. Reci mi, da li dolazi do... Kako funkcioniše taj odnos između reditelja i dirigenta i muzičara?
u smislu da li ima sukoba, konfrontacije, da nešto ne može, da li nekad reditelj traži da se nešto podvuče muzički ili sa određenim instrumentom ili sa zbog nečega. Čisto te pitam, sad lajki ovo. Ne, to funkcioniše tako što je tipa veza između mene i reditelja je dirigent. To mi je jasno, da, ali... Znači, da, a to da se podvuče nešto muzički, da to rade, kako se zove, ako sviramo licencne mjuzikle, to je već sve... To je smišljeno. To da, je da, već da, smišljeno, da. Mi dobijamo gotov proizvod. Okay. Mi ga samo, u stvari, prilagođavamo broju ljudi... broj ljudi u našem orkestru... To se, u stvari, u muzici zove aranžman. To je, muzika je takva, a sad, ko će šta od tih segmenata iz te muzike da svira, to u stvari radi aranžer. Mm-hmm. Koji prilagođava tu muziku koja je stigla broj ljudi i instrumentima koje mi posjedujemo. Da. Eto, to je aranžman kod nas. A sad, to da li se ubacuje tipa kroz neki govor, pa se neka podmuzika i sve, oko toga se u stvari dogovaraju kad se rade mjuzikli iz nule, mm-hmm. oko toga se dogovaraju reditelj i kompozitor. Aha. E da sad, Vojkan je bio kompozitor, ali tako? Ali on radio i kao... On je više bio aranžer kod nas nego... Da. Aha. Ali radio i kao... I dirigent, da. To. Da li je lakše kada je dirigent i kada komponuje? Da li je... Ili nema veze? Nema pravila. Nema znači. Okej. Sad slušam, znaš kao... To je, pazi, muzika je jezik za sebe, mislim, ono, razumeš, ne samo uopšte totalno priča za sebe, ali kako je uzimamo zdravo za gotovo u smislu uživanja, znaš, ne razmišljaš ni kako se dolazi dotle, ni kako, znaš, koliko se blusi, koliko se... Pa ni ne treba, ja... Pa ne, okej, okay, ali... Ja kažem da smo mi, ono... Moja definicija mog i tvog posla, ono, mi smo klovnovi sa diplomom. Pa mi jeste. Smo ljudi koji bukvalno treba da zabave. Je, dobro, takav drugi. Je poziv, da. Takav je poziv i ono... Razumem šta si mislio da kažeš. A reci mi, onda paralelno tome, rekao si, dešavaju se odlasci u bendove. Znači, jel se na fakultetu, na akademiji... Jesi li, pored ovoga, rekao si da si svirao, znači, u bendu ovom... Ja sam tad kad sam otprilike počeo da sviram u pozorištu na Terazijama, počeo sam da sviram i u Delarno bendu. A, bravo, znači to je to. To je bukvalno prvo, drugo godina faksa. Ja sa godinama jako slabo stojim, ali, ali otprilike taj neki period. Dobro. Da li ima neka muzika gde neki instrument ne ide, ili nije, ono, kao, ajde, razumeš, sad si rekao, Delarno bend, razumeš, ono, dobro, kao, ali kako... U regiji uvek ima trombona. Da. Ali kao, pazi, čini mi se da danas je sve lakše, zato što je muzika toliko postala, žanrovi se gube, znaš, ono, kao, sad imaš svih instrumenta u svim žanrovima, razumeš? Da. Ne, uvek je toga bio. A jesi slušao regije ranije? Jesi, kako ti to izgledalo kada si dobio poziv za Delarno? Ili pa, kako je to bilo? Znao sam otprilike osnove regije, ono, bukvalno, ono, čuo sam za Marley i Peter Tosh. To je bilo to, i onda sam posle ušao u tu priču skroz. Je li bio neki, kao, audicija neka, ili te zvao neko na osnovu? Ne, trombonisti nemaju audicije, nas ima toliko malo da... audicija, primamo trojicu, dođi ti i primljeni. Dođi jedan. Da. To, mislim, naravno, po ozbiljnim, mislim, po orkestrima ima audicija. Čak to ja kad sam, malo se vraćam na pozorište, ja sam 3 godine radio honorarno u pozorištu. Da. I onda me je Vojkan pitao da pređem za stalno. Uh-huh. I ja sam rekao, dobro, kao hoću, vrlo sam zainteresovan, i kao, recite mi šta treba da spremim za audiciju. A Vojkan ovako nešto, kako bi audicija, pa znam ja kako ti sviraš, ne bi te ni zvao. Si profesionalan si. Pa da, i, da. I ništa, ono, ušao sam u Delarno, tako, i to je trajalo, boga mi, ja mislim, 25 godina. Sam ja bio u tom bandu. Čekaj, a kako su probe izgledale, ono, kao za Delarno? Skoro mi neka... Ja mislim da je svakog ponedeljka smo imali probe. I? Gde je to bilo? U Bigzu? Ne, ili ste imali neku... Ne, imali, ima... Pa, poslednjih 15 godina mog visovanja u bendu je bilo
braća Matići su imali neku kuću po kojoj su nešto... Okej, nebitno lokacijski, znači da. A inače su bile probe u KSTL-u. U KSTL-u, to je bilo subotom prepodne. To ono, od 12 do ne znam, 4. Čekaj, kako izgleda na školu? Jel on donese pesmu? Donese aranžman ceo ili samo vam podeli kao okej, sviraš ovo, kaže ti kako da, tako su pravljene, mogu... tako su pravljene. To baš me interesuje. Da, ono. Tako su pravljene. Oni su, jel, to je veliki bend, to je bend od 11-12 ljudi. Mm-hmm. I onda kad bi svako pričao svoje sugestije, dajmo ovo, dajmo ovo, malo bi se napravilo... Odužilo bi se. Gužva bi bilo. Da. I onda bukvalno neko dođe sa kosturom, pa kao napravimo neku liniju, pa... Malo proširiš po drevo što je prihvatljivo i to. Tako, ali uglavnom je kostur je bio donesen. Da. Napravo, on, tekst, neka osnova harmonija, osnovni ritam i to. Okej, okay, i onda ti je dozvoljeno da daš malo predlog da, da se obogati ili to, nešto to. Ovo, ono. Jel ima sujete, brate? Govorim sad, ne u negativnom kontekstu, govorim generalno u bendovima u poslu. Da li si naletao, znači ne tražim imena ili nešto, znaš, samo govorim opšte. Znaš, na primjer, evo sad ću ja odmah ti kažem, ja nisam doživeo lično, ali sam čuo priče, takve sujete vezano za moj posao, da čak za ljude koje poznajem, poznajem lično, da ja nisam doživeo to sa tim osobama, a da mi neko iz drugog ugla, iz svog ugla, priča da ja ne poverujem, znaš, kao čekaj, ja tog glumca znam, igrao sam s njim, razumeš, i sve, ali nikad nisam mogao da pretpostavim, možda nisam imao ulogu koja je bila, razumeš, na nivou da bi došlo do toga, razumeš. Zato te pitam, da li ima sujete u smislu da neko sad ne dozvoljava da ti, iako imaš dobar predlog, pa da kaže, nemoj da smaraš, brate, ajmo samo da ga... Ima, naravno. Pa ćeš da sijaš kao, brate. Ima, ma naravno, kak. Ali, oj, ne znam, nisam se ja s tim sretao. To. Pošto to nekako bend funkcioniše kao grupa drugara. Pa, to je meni zdravorazumski. Ja nikad nisam svirao u bendovima koji su, ono, pa pod znacima navoda komercijalni. Uh-huh. Znači, nikad to nije... bila muzika pravljena da bi se od nje uzele pare. Da, nego ti nego je da uvek muzika bila na prvom mestu, pa kao ako uzmemo neke super, pare, uzeli smo, ako ne, to. Dobro, da, partizanski, ali dobro, treba, ali dobro, ne, to je lepa strana kada možeš da uklopiš i toj stalan posao, razumeš ono, pa ti onda ovo daje tu mogućnost. Da možeš da ispratiš to vrstu. A kako se onda uklapaš sa Vrlenom? Koji su još bendovi bili? Mislim, ajde, daj nabroji neke bendove. No, evo, trenutno sviram u 5 bendova. Da, vidio sam te skoro kod Kesića, ste bili gosti... Sa DLM-om, da. Sa DLM-om, da. Da, Deteloški muzičari su moji, ono, matični bend. Stvarno? Da. Znači, izmenio si u pevače? Da. Da. Da, ja kažem, to su Bebek, Tifa i Alen. Da, promenio sam sva tri pevača DLM-a. I sa svakim je bilo super. Pa dobro, da. Mislim, on, nemam, jednostavno, ono... S kim si još svirao? Pa trenutno sviram sa samostalnim referentima. Dobro. To mi je isto, to je onako jako zanimljiva ekipa ljudi. Kako to napreduje? Aj sad kad si pomenuo, pošto, eto, Joca je komšija, tu gde sam živeo i znam njegovu sestru i sve to, i onda mi je dao taj jedan, slušao sam album, volao sam da ga slušam, razumeš, u tom nekom periodu, ali ovaj, kako se to razvija? Jer... Pa evo sad izašao novi album pre, na primjer, mjesec, dva. A, pa stvarno? I odličan. Stvarno? meni se baš dopad. Pa mogo bi da ga slušam. Da. I, to je super svirka, ono... Gde svirate? Kako funkcioniše to? Gde... Po klubovi i festivali, to je to. To je to. Jel imate agente ili jurite sami, ili oni jure sami? Drugo. Aha. I jedno i drugo. Mada, jel postaje lakše kada, ono, kao, kad se već čuje za ime? Mislim, kako što je logično, ne, kako znaš. Ne, kako ne. Mislim, i mnogo je laka stvar imati menadžer. Znači, ne baviti se tim menadžerskim poslom sam. Da, ja, to znam. Ja imam menadžera s kojim radim već 25 godina. Tvog lično? Ne, lično, nego... Po bendovima? Konkretno menadžera DLM-a. Ćao, Srki. Aha. I ja ne brinem ni o čem.
Da, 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 da. Znači, moje je samo da sviram. Tako je. Bukvalno je varijanta, on mi kaže kad da budem i gde. Da. Ne pitam. Da, jasno. Šta, ne veruješ pitam gde ćemo da spavamo, jasno. Šta ćemo da jedemo, kakav je razglas, uopšte ne razmišljam o tome. Mm-hmm. Da, pa zato i funkcioniše sve da. Kako treba. Da. I u jednom momentu smo bili na nekoj kafi, ja kažem, Srki, jesi ti svestan da ti mene svake godine pošalješ i na letovanje i na zimovanje? On me ovako pogleda, kaže, pa i ti mene. A da, kao. Radi, tako je. Da, da. Svi za sve rade. Da, kaže, ja znam ovo, kaže, ti znaš da sviraš. To je to. Da. Da li je bilo poziva iz inostranstva? Da li si imao neke prilike, ne mislim sa našima da gostuješ negde preko, ali da li si imao prilike da te neko zove ili da ovde uskočiš umesto nekog kad dođu bendovi pa se desi nešto? Je li bilo takvih slučajeva? Za to ne. Uh-huh. Za poziv iz inostranstva ja sam u jednom momentu hteo da odem odavde. Kad to beše? Uf, davno, davno. I hteo sam da odem u Sloveniju. Tamo sam se bio zaljubio. To je u stvari bila cela priča. Da, da, da. I stvarno sam se bio ozbiljno zaljubio. I hteo sam da odem tamo da živim. Uh-huh. I ja sam tamo u stvari našao neki posao kao da radim u... kao tonac... to se zove pozorište mladih. Ili tako nešto. Tamo, ali to je bilo nešto poluhonorarno. Međutim, ja sam preko leta otišao. Tamo i meni je bilo dosadno. Pošto je tamo devojka radila, meni je to bilo dosadno i ja upoznam nekog tigrija, nekog crnca, koji svira gitaru i svira djembe, bukvalno na mostiću, ono, na ulici. I ja jedan dan dođem kod njega i kao, jel mogu da sviram s tobom? I on otprilike prevrne očima kao, da, šta će ovaj smarač? A čekaj, a znate se već? Ne, bukvalno, prošao sam tu tri puta vidim, zanimljivo je. I kao dođem sa trombonom, a ja sam mislio, čovjek je živio od toga. Da, da, da. I ja sam mislio kao, on, već ono kao, ja sad ću da mi uzmu lovo. Ono, pala para, kao tako čovjek razmišlja. Da, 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 da. I ja kao raspakujem trombona, ja uspuno znam da sviram gitaru. Pa kao, da, tu smo se mi menjali, otprilike drugi dan, znaš, kad je super svirka na ulici pa se nakupi 60 ljudi. Da, da. I kao, mi to sviramo, ljudi ubacu po average 2, ono, da, mi to odsviramo sat i po na ulici i svako ode sa 150 evrića kući. Da, da, treći da, da. Dan on mene već zove, ej, kao, hoćemo. Ajde, gaža, počinje. Pa to. I onda se ja vratim, bukvalno ono da spakujem stvari da bi otišao, i zove me Bora Trubač. Nas dvojica se u tom momentu znamo na Ćao Ćao. Bora. Shvatit ćeš koje. Dobro. I pozove mi kao, ej, Ćao Mihajlo, Bora Trubač ovde. Ja kao, Ćao Bora, šta ima? Kao, da. Kaže, ono, htio sam da te pitam nešto. I ja rekao, reći, jel bi ti svirao u DLM? A DLM je bend na kom sam ja odrastao. Od da. Svih bendova, ono, 90-ih, sve ja sam najviše volio DLM. Da, to si ja odli. Ja kao ovako, znaš ono, skrivena kamera. I kao... Brate, u životu mi niko nije postavio lepše pitanje. I sad, mene čeka posao tamo, sviram to na ulici, što nije ništa posebno. Mislim, da, zanimljivo je jako, da. Ali nije sad to, da ti to bude poziv. I u tom momentu, a usput naloženi klinac, ja u tom momentu kupim sebi BMW. Pošto sam ja živao kod Ćaleti, kod roditelja, u stvari tad su mi već bili razvedeni, živio sam s Kevom. Znači, nisam imao nikakve troškove, radio sam u pozorištu na Terazijama, svirao u Delarnu, koji je tad bio jako popularan. Čak je tu bilo svirke, tu je bilo i love. Da. I nemaš nikakve troškove, imaš neki stalan priliv kinte koji nisi imao kao klinac, tako da nisi navikao da trošiš, i ta kinta se gomilala. Da. I ja kupim sebi BMW. Ja sam bio najsrećniji na planeti. Može li bolje? Dobri, crnu trojku, neku kupea. Da. Odmah felne idu. Sve, znači, normalno sve. I kao u tom momentu, ja kao vozim BMW-a, imam love i sviram u DLM. I kao, gde ćeš da se seliš? Neće ti biti nigde drugde bolje. Da. I tako da sam ja, zahvaljujući Bori, ostao. Da. A reci mi, a taj moment, sad mi je zanimljivo, ovaj tigr, kako se rekao da se zove? Tigri. Tigri. O, da. Ovaj, kako,
Kako to izgleda kada, šta, prepoznaješ muziku, uklapaš se, to je već džiziranje, jel tako? Mislim, ne, ne, to je, svira, to je, ili... to je, nije uopšte bio džez, to je bio kao, na primjer... Ne, ne mislim klasičan džez, nego hoću, da. Kažem, ako on krene neku pesmu, on svira, ima repertoar. Ne, mi to, ne, to su bile izmišljenice, kao session. Znači, on krene neki bit, pa ja krenem preko njega da sviram. Da, da, ali on je, sad ne znam tačno odakle, ali u stvari čovjek je Afrikanac. Dobro, I, i uglavnom su bili ti afrobiti. Aha. I ti si se uklapao u to? Da, da. Na licu mesta izmišljaš neke teme, sviraš neka sola. Jesi li nekad našao to? Zato je pitan koje godine je bilo. Nemam nijedan snim. Nema YouTube-a, to je bilo mnogo rano. Znači, to je bilo tamo 2000 i neki, ono kao... da, to je lepo. Meni je slično iskustvo bilo, aj sad malo da te odmorim. Nešto, u Italiji sam radio neku predstavu i sada bilo je varijanta, oni kada promovišu predstavu u nekom gradu, oni nenadano odemo u kafić i onda krenemo da igramo scenu. Bez kostima. To. Nego tipa poručimo kafu, razumeš ili nešto, i onda ulazimo u sukob. I što još gore... Mislim, još gore, još zanimljivije je, bila je Hrvatica jedna, bio je Crnogorac, bio sam ja sa ovih naših prostora, ostalo su bili Italijani, ali imali smo i neke replike na jugoslovenskom, jel da kažem, na srpsko-hrvatskom. I sad mi smo bez blama krenuli da, znaš, kao, u sukob razumeš što iz teksta predstave, što ovako, da idemo sve samo da bi prikupili pažnju i onda kad prikupimo pažnju, to traje 5 minuta, 10 minuta, to je kao neka vrsta reklame, razumeš? I onda bude varijanta, delimo flajere i kao, ej ljudi, kao dođite, večeras je predstava. E, i zato kažem, totalno nešto novo, jer niko to nikad nisam video ovde kod nas. Da, zanimljivo je. Posebno, znaš, kroz drugi pristup, razumeš? A to me podsjeća na to, znaš, session, brate, razumiješ? Kao improvizacija, ali ne skroz i zanimljivo, ono, skroz nova... Da, kako da ne. Da. Kako, mislim, sad, kako sad, šta se odvija dalje? Ti si imao pozive, na primjer, da predaješ ili jesi... Da, imam i... Još imaš, da. Opet pominjem. Nisam treba da kažem. Da, da, opet pominjem mi Igora, mog profesora, koji je ostao da radi u Kosti Manojloviću, u stvari vratio se. Uh-huh. On je jedno vreme, on je u stvari otišao iz Koste, to u mom četvrtom srednje, gde me preuzeo profesor Gane. Uh-huh. Sve su to jako bitni ljudi. Jasno, u mom muzičkom svetu, odrastanju. Da. Ali Igor se, zato što Igor u tom momentu krenuo da svira sa Bregovićem u bendu, i kao jednostavno nisi tu ono dve godine. I međutim, Igor se posle vratio u muzičku školu i bio do pre, na primjer, kad je to bilo, prošle godine, ili pre... Mm-hmm. Slagaćete, prošle ili pretošle, kažem da jako stojim sa godinama, čak i ovako kad je mali period. I on je imao problema sa glasnim žicom. Mm-hmm. I mora da ide na neku operaciju i pozove me i kao, ej, jel bi mogao da me menjaš u muzičkoj školi kao dok se ne oporavim posle operacije? Da. I oko vrlo rado. Usput dolaziš u muzičku školu koju si ti završio i sad opošteno ulaziš u zbornicu. Sad će podsjetiti. Da. I usput je moja drugarica iz razreda postala direktorka škole. Da. I ja dolazim u školu i dobijam klasu od jedno, pa na primjer, koliko je bilo, petoro, šestoro dece niže muzičke škole i jednog dečkonju koji je treći srednji. Aha. I 1. septembra dolazim da se upoznam sa svima. Stvarno, ovi klinci su ono, divni su, ono, potpuno ono, onako šareni skroz. Da. I dobijam tog klinca koji je, inače, sin od jednog mog kolege, koji je treći srednji. A šta svira? Trombon, isto, ja predam trombon. Da, ja menjam Igora kao profesor trombona. Dobro. I dobijem klinca kao, ej, ajde da vidimo gde si, šta si, otvire mi dve skale, jedno je tidu, nešto, prvi stav koncerta. I ja čujem njega. Znači, ono, mali svira 5 puta bolje nego što sam ja svirao u trećem srednjem. I rekao, jao, meni se ovo jako dopada. Potpuno ono, ima,
sređen mu je registar, jako lep ton, vozim. Da. Bukvalno sve. I bukvalno je samo taj period odrastanja njemu, ja kažem, tebi fali malo snage i fali ti muzikalnosti. Imaš je sasvim dovoljno za taj period gde si ti sada, ali kao, na tome ćemo da radimo. Ove tehničke stvari su ti bukvalno odlične, odlične. I krenemo mi da se spremamo za neki dan škole na Kolarcu koncert. Mm-hmm. I sad tu, od škole koja ima, na primjer, sad ne znam ni koliko ima, ali na primjer sigurno 400 đaka, treba da se odabere njih 10. Da. I to su komisije od po 20 ljudi sve. I stvarno, on spremi, ja tu sebi dajem malo samo da sam, ali bukvalno nisam ga ja spremao, ja sam ga samo usmerio. Da. I on to preslušavanje odsvira potpuno savršeno. I 20 ljudi iz komisije mu da 100 poena. Bravo. I to je bilo nekako, a moj kum, inače, Vlada Bandić, koji sa mnom svira u pozorištu na Terazijama, trubač, inače, i je radio u školi 15 godina. I je rekao, kume, ajde dođi, molim te, jednom kod mene na nastavu da vidiš, ti si radio u školi 15 godina i ja radim prvi put u životu. Je li ja nešto? Da, kao je, kako to tebi deluje? Kaže on, kume, sve to. To je to. Ne bi ja to ništa. I stvarno, i napravio sam neki odnos sa decom, iz nekog razloga i ja sam njih zavoleo i oni mene. Dobro, prihvatili su te, ono, zgotivili su te, nisu te uzeli kao... Ali ne možeš da shvatiš kako. Znači, meni se desilo, ja dođem pola sata ranije da im spremim note, podmažem trombone, uzmem kafu. Treći čas, njih troje malaca sede ispred učionici i čekaju. Pola sata ranije došli. Ja ne znam neko kome se to deša. Da. I ništa, Igor se oporavio te operacije glasnih žica. I vrati se ono, vrati se u školu, kao mi se sve ispozdravljamo, super, da bi ga ja sad ove godine zvao na slavu i on pre nego što sam mu rekao da uopšte zašto ga zovem, samo te podsjećam da kao podsjetnik za slavu, on ima problema sa glasnim žitom. Da, u stvari jedna mu je skinuta, tako da to funkcioniše tako što ova druga udara od zid žrela ili tako nešto. I Igor meni kaže, Mile, ajde, opet, kao mnogo se umaram dok pričam, kao mnogo mi je, a on je inače u Beogradskoj operi, svira. Mm-hmm. I kao mnogo mu je lakše da svira nego da priča sa decom, da. I kao baš me umara, kao, jel bi ti hteo da preuzmeš školu od septembra. Tako da ja od septembra ove godine postajem profesor u muzičkoj školi Kosta Manojlević. Kao neki dodatni posao za mene, ali stvarno to malo što sam ga menjao je, meni je jako prijalo. Nadam se da i klincima jako prijalo. Baš mi se dopalo. Ja mogu da napravim malu paralelu u smislu gde sam pomagao koleginicama koje imaju te školice glume, razumeš, ali s tim što rade i sa starijom decom. Znači, i sa starijim osnovcima i sa srednjoškolcima rade, razumiješ? To je tačno taj. I onda, mislim, radi se i sa mlađim, nije bitno, ali hoću da kažem da je ta vrsta rada sa decom i kroz propitivanje i sebe i sa tim što radiš, to je super drill. I za tebe samog, razumeš? Ono, govorim kao, eto, nastavnika, aj ako može tako, razumeš, ono. Bit ćeš profesor sad, okej. Okay, specifično je, ovo muzika da. to je individualna nastava, znači da, nema ono, i, nemaš ti razred od 30 ljudi. Tako je, da smiruješ nekoga, da, nego znaš što je tu. Sve je okej. Okay. Super, da, baklja se prenosi, mislim. To. Pa jeste, vrati. I bukvalno, to kad je taj Lazar što je treći srednje bio, sad je već on na faksu, a trebalo bi da je upisao ove godine, on kad je, sad Igor dolazio, ono, rekao, ajde dođe Igorica da čuješ, da, on mu kaže par sugestija. I ja pogledam malo ga ovako i rekao, identičnu stvar smo mu rekli i on i ja. Mislim, Igor je mene naučio da sviram. Jasno. To su te smernice. Da. Super, sjajno. Tako da to jedva čekam. Da, to je skroz novi smer, nova energija, novo sve. A uvek je u našem poslu drugačije, uvek kada se uhvatiš nečeg novog i onda, mislim sad,
ako je zdrava baza, onda će to i da traje i da, je, i da tebe oplemenjuje, znaš, no, super, super. Reci mi, je li ima još nešto zanimljivosti što se tiče, eto sad, eto, ti, da te nisam pitao, da, zaboravio bi da pomeneš, ali vezano za to, ajde van, ili pozorište na Terazijama, ili tih svirki u bendovima, nešto što možda očekuješ, što je zanimljivo? Evo sad, na primjer, poslednjih dve godine, sviram sa Bvanom. Bvana iz Lagune i Džezeri iz Lagune. Dobro. I tu je, ovaj, tu je na primjer, jako zanimljiva priča, zato što sviram sa ovaj, muzičarima koji su ili završili, ili su pred kraj studija na Jazz Akademiji u Beogradu. Aha. I potpuno dolazi jedna nova generacija muzičara koji su potpuno drugačiji, tehnički mnogo potkovaniji od nas, mnogo više, to su ono, sad nisu deca, to su ljudi od 23, mladi ljudi od 23-24 godine, koji su odrastali i muzički i inače odrastali uz sve ove moderne tehnologije. I imali su dostupnost informacija od prvog dana. Da. I potpuno drugačije, ono, potpuno drugačiji im je mindset, sve im je drugačije. I mnogo su bolji. Kako pratiš? Bre? Šta? Kako pratiš? Na foru, na iskustvo. Kao Messi, brate. Pa da, ono ne znam kako. Kao Federer, brate. Znaš ga, ne mogu ja sad s njim da trčim 100 metara. Da, ali mogu skratim krivinu. Ali to je to što sam pitao, razumiješ? Da. Ono, i što sam čuo kao priču, da. Ali dobro je što... Znači, ne treba se plašiti tih stvari, to treba se upoznati. Kad sam ti pomenuo... Jedina stvar koju ja njima zameram je da nisu dovoljno... Željni, da... Ne, nisu dovoljno posvećeni tom kreativnom. Ne prave novu muziku. Da. Ili je recikliraju. Jako malo. Nije reciklirano, ne, to su nove fraze, to je sve, ali kao da dođeš i kao, donosam pesmu, donosam ovo, donosam... Kao to ne rade. Da. E sad, da li je to samo ovaj bend u kojem ja sviram ili su takvi svi, ali u svakom slučaju to ne radi. A čekaj, ali da li je to slučaj i sa trombonistima, isto mlađim, ili nije? Pa sad, misliš da se ne bave... Pa da li je muzika generacijska, to te pitam, razumeš, pa, ne ili znam, je sad svi... samo slučaj ovih... Svi čak i ova mlađa generacija sviraju po nekim bendovima koji su autorski. Mhm. Ne, i ovo sa Bvanom, to je isto autorski bend. Samo što, eto, sviramo dve godine i niko nije doneo ono, kao, donosam šest novih matrica. Da. Što se otprilike od njih, ono, pod znacima navoda očekuje. Zato što znaju da barataju i kompovima i znaju da snimaju i svako od njih ima neku opremu tipa ovoga, ono, znaš, imaš snimač, imaš sve, ono, zašto nema proizvod. Da. Pa dobro. Ustanovljeno je gde se tapka sada za... A ne mora da znači da će to tako... Da bude, da će to, jasno, tako biti. Prevazići će se to. Ali spremate nešto novo na Terazijama? Nešto se pominje... Da li smeš da pričaš? Ne znam ni da li smem da pričam. Dobro, nećemo. Ali ovo, pominje se nešto. E, sad... e, a čekaj, reci mi, sad, to mene sad ovako lično interesuje. Kakav je... Kakav je rad sa Kokanom, na primjer, kada ste radili na Terazijama? Da. Mislim, pitam samo ovako. Jako zanimljiv. A? Da, jako zanimljiv. Kokan je onako... Kokan u svakom trenutku zna šta hoće, tako da je sa te strane jako lako. Da. Kokan zna šta hoće, Kokan tačno zna šta da uradi i gde će to da odvede. I užasno je, ne znam kako bi ti to opisao, užasno je tačan. Jako je lako raditi s Kokanom. Da, pa dobro. Sad, on ima tu svoju, ne znam, ekspresiju ili kao, on sve to kod njega, daj ti ovamo, daj ti, da. Dobro. Ali, ovej, ali je... Energična bomba, mislim. Da. Nišlija. Ali je bukvalno tako, on tačno zna šta hoće, ti tamo, ti jače. Zato što mi tu trebaš zbog ovoga i ovoga. Uglavnom,
to je bilo usmjereno prema glumcima, ali smo okay. I mi bili tu kao deo tog procesa. Ne, dobro, ja sam mislio prema vama. Mislim, znam da on sarađuje, on... On, uglavnom, imate, da. On sa... imate vi tu sponu vašu zajedničku, da. Ne obraća se vama lično, ali opet... Ide, te probe idu... Otprilike radi se proba, normalna kakva je pozorišna proba, da, i onda Kokan dođe kod dirigenta i kaže, e, meni bi na ovom mestu trebalo nešto ispred. I onda kao, posle ćemo se dogovoriti, obojica zapišu šta? Dirigentu traže, u notama, a verovatno Kokan ili njegov neki pomoćnik zapiše u neku svesku da je to na tom mestu, to da, je to, oni se nađu posle, sutradan dođu nove note na... Nastalak i to je to. E, a kako je bilo kada je Čet radio... Ne, šta je radio? Da, jeste, Čet je radio Kabare. Kabare. Da. Kako je bilo kada su stranci? Je li nešto... Ne znam. Ljudi su bili oduševljeni tim. Meni je to bilo... Mislim, to je užasno, užasno, užasno profesionalno. Aha. To je... Nema ništa. Iskoraka, ona. Nikakvih. Ono, to je u dlaku sve postavljeno već i doneto kao tako. Da, da, da. I nema menjanja. Nema trunčica. Da. To je bukvalno samo da izvedeš ono samo što je doneto. Samo copy-paste. Bukvalno kao copy-paste. Da, da, da. Jako je malo bilo tu, da kažemo, umetničkog momenta. Ili... Mislim, to je super ispalo, ali... Da, da, da. I on je potpuno ono legenda legendi. Da. To nema nikakve priče, ali tu se na primjer dosta se od njega dalo naučiti u profesionalnom odnosu. I kako je sa kolegama i kako se poštuje svačije vreme i to. Kod njega na primjer nijednom se nije desilo da zakasni proba ni jedan minut. Da. Nema šanse da se tipa produži proba zato što on nešto radi. Ne, do it tomorrow. Da, završimo. Tako je, poštujemo vreme. Da, apsolutno, znalo se kad je pauza, ono, u sekund, sve. To, razni reditelji imaju potpuno drugačiji pristup. Tako je. Ne, znaš tipa Vlada Lazić. Za Cigane? Ili za Cigane i za, kako se zove, on je radio Mr. Dolar. Aha. To je potpuno druga priča. Da. Potpuno druga priča. On je, na primjer, čovjek koji... Njegove probe su pod znacima navoda haotične. Da. To je potpuno... To je haos. Mm-hmm. Usput haos od 150 ljudi. A i, na primjer, dok, za razliku od ove dvojice, Vlada Lazić glumcima nego... Izvoli. Radi što hoćeš. Izvoli glumi. Da. Imaš tekst kao udri. I to je ljudima bilo jako čudno. Iako je, na primjer, njegov proces rada je jako čudan, ali sa druge strane, proizvod je na kraju kad izađe... Više decenijski. Ne, na kraju kad izađe i onda se malo proigra predstava. Svakoj predstavi treba neki mali period da bi ona zaživela. Da se uštimuje, bukvalno da se razigra. Da. To je ko, na primjer, imaš fudbalski tim i sad si ti sakupio sve, ali trebaju oni da znaju kako dodaje, kako nabacuje na glavu. I njegove predstave isto su tako žive. Da. Evo, Cigani, sad je bilo 20 godina. Znam. Ja sam na premijer. Pa da. Sećam se. Ja hoćemo napravimo pljugu pauze. Hoćemo. Pominjao si hobije. Imaš više hobija. Ajde da vidimo da. Koji su. Pa možda jedan od najzanimljivijih je, bavi se, ali to je baš onako na amaterskom nivou, ali se meni mnogo dopada, bavim se kastomizacijom motorcikla. Šta znači to? To znači da uzmeš fabrički motor i brusilicu i da ga napraviš kako se tebi sviđa. Najkraće rečeno. Čekaj, vrate, ali za to treba mašinsko znanje, treba svašta nešto. I ne, ne treba. Ne treba za ovo što ja radim. Otprilike, ja pravim motore koji najviše liče na motore iz Pobestalog Maxa. Iz pakla ili ti Pobestalog Maxa, da. Znači to šta, mi... ogoliš ga skroz, ostaje kostur? Pa ne skidamo motor i to, nego ne, okay, ali... nego otprilike
sečem ubranike, pravim neka nova sedišta. Uglavnom je to, ja uglavnom sa motora skidam delove. To, to. Koje ja mislim da su nepotrebni na istom. A jel su realno nepotrebni? Mislim, dokaz čim rade da su nepotrebni. Da, da. Na kraju ostane ono, da. Rezervoar, ram, motor, dva točka i sedište. Da. Ovi, ali, ne znam, ja... To mi je nekako od uvek bilo, od uvek sam volao motore. Jel to radiš za sebe, za svoju dušu? Za sebe, da. I onda kad ovaj... Izgustiraš? Kad prodaš... izgustiram, prodam ga i uzmem novi, radim to isto. Jel ljudi, nađeš ono kao zaljubljenike koji to kupe, jel odmah da, prodaš? Da, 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 to ti motori se prodaju za, za bukvalno za dan. Ozbiljno? Da. Zato što si u prilici, ako se ne baviš time kao ja... U prilici si da imaš motor koji niko drugi nema. Unikatno. Da, da. Da, da, da. Jer sve to, što na primjer ja radim na motoru, sve je to samo estetika. Aha, znači dobro. A, znači ti bukvalno samo skidaš višak, ne radiš ništa sa motorom. Ne radim ništa sa motorom, da. To znači motor, ne. Motor ostaje fabrički, ne znam, kočnice ostaju fabričke. Da, sve je... Sve to da bi motor funkcionisao tehnički. Aha. Uh-huh. Znači, on kao takav prolazi tehnički pregled. Znači, on svetli, on koči... Ne, mislio sam da petljaš i sa motorom, odnosno da ga friziraš, da ga... Ne. Znači, ne radiš to, ti to samo se baviš estetskim delom, što kažeš. Da. Jedino što radim od toga da, kao, da mu poboljšaš malo performanse je da mu staviš ono, one sportske KM filtere, da mu staviš auspuh koji ono, doda mu još 3-4 konja, ali to je to. Da. Ništa... po tim tehničkim stvarima ja ne čeprkam, ne zato što ne volim, nego zato što ne znam. A reci mi, jel imaš u garažu svoju, mesto svoje gde radiš to? Ne, to radim ispred zgrade. Zezaš? Da, da. Sjajno. To radim ispred zgrade, mislim imam tu sreću da te komšije vole. Ne, nego od komšije, kako se zove, komšija se prizemlja, pa terasa od prvog sprata je oko... Dugačka, pa mi ne kisnu motori, kao to je... Da. Ovaj, a jel imaš neku kolekciju ono za sebe, jesi slikao pa imam... do sad sve, koliko si do sad uradio? Do sad sam uradio 4, a sad imam 2. A radiš? Kažem ti, to je ovaj, ne, ova 2 su urađena, ono, aha, i sad ih samo vozim, ove sezone ću ih samo voziti. I čekaj, jel, kako se zove, kakve su reakcije na ulici? Svi se okreću, da. A čekaj, a kad parkiraš, jel bude ono slikanja i te pore? Naravno. To je bukvalno ono motor koji niko drugi nema. Da, jasno, unikat, ono, kao sličica. Potpuno. A čekaj, jel te kontaktirao neko preko, u inostranstvu? Ne. Nema klubova nekih tog tipa ili nešto? Pa ja nikad nisam bio, ono, zagrižen za, ono, da te budeš motoklub. Da budem deo da. Motoklub. Ne, nisam mislio, ono, kao član motorista, nego kao ti da, koji čak vole. Čak i u Srbiji, ono, imaš ljude koji se jako, jako ozbiljno bave tim stvarima. A, ja znači sam, ima. Ono, ja sam mala beba za njih. A, pa dobro, to, hobi. Ali kažem ti, to je hobi koji me... Ispunjava se, da, to da, je lepo važno, mi. Da. Lepo mi. Dobro, a kako se zove, šta si rekao, imaš drugi neki hobi? Pomenuo si, imam 2 hobija, ali na početku si rekao kao, aj pričat ćemo o tome. Pa da, ali ovaj drugi je više, i to je ono, to je neko uređenje enterijera na neki malo poseban način. Da? Taj stil, uopšte taj stil se zove steampunk. Ne znam da li si upozno. Enterijera nisam. Enterijera u smislu u kuće. U kućenih, da. Da, kako, sad pričaj. Pa tipa pravim ono trosede i fotelje od sedišta iz automobila. Aha. Pa pravim neke police od ono, ne znam da znaš one šarene kutije za kubanske cigare. Znaš, one dobro. Drvene pa su one da, i šarane dobro, nešto, dobro. Po toga pravim neke police. Dobro. Ali to bukvalno šta mi padne na pamet, to da, iskoristiš bukvalno svaki detalj za nešto da bude praktično. Da, iskoristiš neku potpuno desetu stvar da. Za nešto drugo. Da. Ono, iskoristiš staru česmu da bi od toga napravio lampu. Da. Takve neke stvari. Pa dobro, super. A jel to radiš isto na nivou za sebe? Isto, ili samo za sebe. Ono? Samo za sebe. I, ali dobro, kako se uklapa to sa ukućenima? Pa ja živim tako. Pa dobro. To, dobro. Ja imam 2 deci i svako njih ima svoju sobu, a dnevno je moja. Da. I oni se tu ne pitaju puno. Dobro, da. Evo i pomenuo si, a možemo da pomenemo,
voliš da se pohvališ i sa razlogom i sve sa uspjesima, sportskim uspjesima dece. Da. Ajmo to da pomenemo, jer mislim da vredi. Sin mi je korektor u Partizanu. Kako se zove? Aleksandar Bogosavljević. Dobro, da znam. I ovaj... U kom sportu? U odbojci. Dobro. I, ovaj, i reprezentativac. Aha. Kadetske reprezentacije. Sada i onako to njemu jako lepo ide. Mm-hmm. I, ovaj, i stvarno mi je milina da ga pratim ono na tim utakmicama raznoraznim. Pa je bilo nešto, otprilike u familiji je bilo... Više Aci niko ne može ništa da priča po pitanju sporta. Ne smije da mu daje savjete, zato što je od svih nas, mi jesmo neka sportska porodica. I međutim, od svih nas on je ovako sa 17 godina do sad najtrofejniji. Znači, on ima bronzanu medalju sa balkanskog šampionata. Da. I igrao je na evropskom prvenstvu. Da. To ni otac moj, ni ja nismo doživjeli. Tako da, kao, njemu o sportu niko ne priča ništa. Da, samo da se, ako treba, pomoći. Da, pomoć u smislu kupi patike. Tako. Ali reci mi, znači, to je... A čerka mi ima 28 zlatnih medalja sa državnog prvenstva u sinhronom plivanju. Mislim, ona je mlađa, ali u tom sinhronom plivanju ima jako puno kategorija. Znači, imaju solo, duo... kombo, tim, svašta, da. I ona je stvarno u tom sportu bila bukvalno nepobeđena ono 3 godine. Mm. Potpuno nepobeđena. Da. I samo je jedan dan došla i rekla, ja više ovo neću da treniram. Ja hoću da treniram odbojku kao bat. I evo sad je u odbojci onako... Napreduje. Jako lepo je ide. Osvojila je prvenstvo Beograda i evo sad ima državno za vikend. Pa ćemo vidjeti šta će biti. Bravo. Ali čekaj, ali jel nije... Ok, ja razumem da prosto nije više imala takmaca, prosto izgubio je smisao, ono da ne može, što kažeš, nije bila pobeđena u sinhronom plivanju, jer je totalno napustila sinhronom plivanju. Potpuno napustila, nikad više nije otišla ni na jedan trening. Zez. Da. Čak su i ovi iz kluba kao, ajde dođi bar za takmičenje 2-3 pre, ma ne. Da. A dobro, da. A dobro, našla si i u drugom sportu. Našla si i u drugom sportu, pa da, ali ona ima taj borbeni duh, ono, nevjerovatno. E, ali vidiš, ona... što je zanimljivo, sad ovo... To je ta linija izgleda koju porodično imate, a to je da ne mora neko da vas tera. Ne. Jel razumeš? Kako? Znači, ljudi prolaze kroz razne dečije bolesti u smislu hoću na rođendane, hoću na ovo, hoću na ono. Kako? Ali, brate, zna se, ako je trening... Ako je trening, nema rođendana, kakav rođendan, brate. Ako razume, drug razume, da. Drugarica. Ako ne razume, zdravo, brate, ja imam da treniram i zna se šta je prioritet. Da, bukvalno su ono... Čak i ona sad skoro imala neku... Nije to povreda kolena, ali ne, bukvalno neko zadebljanje na kolenu i kao moralo je malo da smanji i to je bila drama. Da, kako će, ide samo na ove, da ne ide na te kao individualne treninge koje ona iskukala, to je potpuno rano da se ona ti, ali ona je iskukala, ona je to želela i kao, evo ti kao, i sad kao malo da smiri to koleno, i kao, ja moram da idem. Ne možeš da ideš, znaš, zabranjaš detetu da treniraš. Da. Pa da, to je ta glava, kao što su ovi trener moji, razumeš, i ta ekipa koji su išli tamo idu... pomeraju granice. Kod njega nema, ne. Znaš što kaže, znaš kako on kaže? Samo ovaj mali, kaže, ako ti doktor kaže ne možeš da treniraš, ti samo kažeš, u redu, i odeš i treniraš. I odeš i treniraš. A dobro, ali to smo i mi isto radili, to je... Neuništiv si, brate. Da. I dok veruješ u to, stvarno ja, i bude tako. Ja sam trenirao 2 puta dnevno i posle tog jutarnjeg programa, treninga, ja odem u teretanu. Da. I sve može. Da. Sve može. Druga grupa mišića. Da, bukvalno. Svaka im čast. Svaka im čast. I uopšte, jel ti je bilo teško da pratiš dok su kroz odrastanje, mislim, još oni odrastaju, posebno čerka ti je 6. razred, 7. razred, još je mlada. Šesti, da. Mislim, to rekao si. Pa i on je klinac, i on je drugi srednji. Da, pa jeste, ali ono kao, kako si, jesi uspevao da... Ma ništa, da ih... samo taksiram po ceo dana. E pa to, pa to, to, to. Ali na motoru samo jedno mesto. Šta? Na motoru samo jedno mesto, šalim se. Da. Ona je tek sad stasala da može da sedne na motor. Ove godine, pošto je starosna granica je 12 godina,
za... Za suvozače na motoru. Ozbiljno, to da, nisam znao. Da, da. I to se ljudi mnogo zezaju, ono, sa tim, voze malo decu, to da, u principu... Opasno, pa da. Opasno. Pa da. A čekaj, jel imaju žicu tvoju? Jel vole motore? Ne. Ozbiljno, ne interesuje ih? Ne, ni u jednom momentu niko nije poželao da vozi. Mm-hmm. A vozio si ih? Da, da. To. Dobro, okej. Okay. Svako, znači... Da. Sećam se prvi put kad sam sina vozio na motoru i kao dolazimo kući i on kaže, ćele, ajme ostaviti ispred škole. Rekao, naravno. Šmekirica, pa, šmekirica. Da. Neka, dobro je, dobro je. Ovaj, Mihajlo, je li ima nešto što te nisam pitao, vrate, a da si o nečemu hteo da razgovaraš, a možda smo se pogubili u sili? Možda bih hteo da pomenem i jednu stvar. A to je, ovaj, to je moja, pa ja mislim da je 15 godina trajala ta saradnja sa bendom koji se zove Real Piano Trio. Mm-hmm. I u stvari to je jedan čovjek, nažalost sad pokojni, ovaj, koji je meni bio bukvalno stariji brat kog nikad nisam imao. Mm-hmm. I koji me je naučio da bukvalno nekim predivnim stvarima u životu. Znači, naučio me da budem skroman, naučio me da život može biti jako lep i gomilo nekih prelepih svirki koje sam odsvirao s njim. Mm-hmm. Ali i taj bend nikad nije bio bend. Nekako to je bilo apsolutno i potpuno uživanje u svakom trenutku. Ne. Da. Te priče. Dobro, super. Ovaj, hvala ti mnogo što si odvojio vreme. Nema na čemu. Meni je bilo, da, meni je bilo zadovoljstvo i uvek se radujem kad sretnemo i na terazijama i posebno što se znamo toliko, a iako se ne viđamo često, ali eto, nekako... Da, znaš, znamo ono, se. Znamo se, vrate. To je ono kao da smo se videli juče. Tako ono, je, bukval. Tako je to. I hvala ti što si podelio priču i ovaj, želim ti sve najbolje. I dalje hvala, da uživaš u muzici kao i do sada. I profesori. Da sve ide u stvari onako kako tebi odgovara. A i da prenosiš tu tvoju, što si lepo si rekao, da budeš opušten i da ne budeš opterećen nekim stvarima i da uživaš u životu takvim kakav jeste. Ovaj, svu sreću porodici. Hvala. Da napreduju. Takođe. I ovaj, eto, viđemo se na terazijama. To. A možda i nekim svirkama. Ajde, uživaj. Ajde, svako dobro. Svako bi da radi samo ono što mu prija, znam da nemoguće to je, zato moram utopija. Posejao sam seme, slušam, pratim da proklija, da li je odgovor za sve probleme utopija. Utop, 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 utopija, podcast utopija, podcast utopija, utopija. Utopija podcast.